Očekujemo ekipu Drvena Šafarija koja je veoma kvalitetna i sigurno da očekujemo težak meč. Napravili smo pripremu, imali smo par dana između utakmice iz ABA lige i Euro lige, tako da smo spremali ovaj meč veoma ozbiljno. Ništa, kreće Euro liga, svi znamo kako je takmičenje i kakav je sistem takmičenja i kakve ekipe igraju, tako da Drvena Šafarija nema poraz u ove sezone i pripremni period ima perfektan skor. Prvu utakmicu Turske lige je dobila, tako da imali smo pripremu utakmice i kao što sam rekao, očekujemo nas težak meč. Pa jeste, prošle godine smo oba puta izgubili od njih i mislim, ekipa je, ima promjena dosta u ekipi, ima igrači koji su ostali od prošle godine, novi je trener, tako da mislim da očekujemo drugačiju ekipu koja je veoma kvalitetna i koja ima veoma kvalitetne igrače, pre svega i individualno i timski sigurno pokazuju veoma veliki kvalitet. Pa, kao što sam rekao, dosta igrača je otišlo i došlo, tako da u suštini i on poznaje tu par igrača koje je ostalo i sigurno i mi sami znamo od prošle godine gde nam pretnje, gde nas očekuje velike pretnje, tako da, kao što sam rekao, nema puno slabih tačaka, da kažem, o Drvena Šafarija, veoma kvalitetna ekipa i očekujem se težak meč. Pa sigurno da je lakše i sigurno smo uzbuđeni po da krenemo u Euroligu pred našim navijačima i daćemo sve od sebe da ih ne izneverimo.